Moka. Vidi Rolls Royce-a, batone, seri. Brate, iskreno, jako mi je teško da čujem šta pevaju, zato što imam osjećaj kao da je mix i master malo lošije odrađen. U smislu, beat ih nadglašava i to znatno, brate. Znatno ih naglašava, znači ono bukvalno ne mogu da čujem o čemu pevaju i šta pevaju, koliko je glasniji beat od njih. To mi jedino malo smeta sad za početak. Baš se ono naprežem da čujem o čemu peva, o čemu priča, šta govori, koje su reči, brate, ne mogu da čujem od glasnoće bita. Refren je dobar, ovo sve ostalo mi je onako... Džene, brate, ne znam. Možda bi bilo i dobro, brate, da je mix i master malo bolje određen, iskreno. Ko je radio mix i master? To je valjda kao aranžman, a? Tekst, muzika, jebem li ga. Ovaj Dalmo, valjda. Video produkcija je bomba, brate, iskreno. Spot je baš dobro određen, baš je ono high quality. Ali, brate, mix i master, ja mislim da su malo sjebali, iskreno. Mnogo je glasniji bit od njih i baš se onako slabo razumeju, brate. Znači, nije da su oni nešto nerazgovetno pevali, nego je jednostavno, brate, bit mnogo glasniji od vokala. Osim kod refrena. Kod refrena zašto i bit nije toliko naglašen tamo, već ga onako malo smirio kao. Evo ode. Znači čujem... A iza čuješ njega... Ja glasnije ovo od njegovog. Znači treba to njegovo da bude jače od ove iza što zavije. Zavija da ne kažem. Gled tranziciju. Kao si išao odavde, a zapravo si lezi sa Rolls Royce. Damn, bro. Gle. Zarazan je refren, iskreno. Zarazan je refren. Kroz. Okej, pesma. Jel oni imaju